Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i u moj novi vlog. Ovo će biti onako jedan opušteni vlog, da malo ćaskam, da se malo družimo. Želim da vam pokažem tu nekih par proizvoda koje sam kupila. I tako, to je manje više to. U suštini nemam ništa specijalno da vam pokažem, da vam kažem, nego čisto je to malo da se družimo. U suštini želim također, već kad snimam ovaj vlog, i da isprobam novi ring light kojim trenutno snimam. Pa mi molim vas pišite dole u komentarima kako vam se čini ovaj video. Verovatno ću ja do tad vidjeti da li mi se sviđa ili ne sviđa, ali u suštini pišite mi vi kako vam se čini. Da li da nastavim da snimam sa ovim osvetljenjem ili da se vratim na ono koje sam do sada koristila. Jučer sam inače snimila video isprobavanja turskih slatkiša koji će verovatno završiti u kanti, zato što je ceo video van fokusa i sve to je onako tu i tamo ok. Sad sam malo promenila, pojačala sam malo osvetljenja, ali ljudi moji, što imam problema sa ovom kamerom, ja vam ne mogu to da objasnim. Zvala sam i tamo onaj servis, radila sam i update kamere koju su izbacili. Apsolutno još nisu popravili problem sa fokusom. Sve ostalo i ok je, stvarno nema neke pretjerano velike zamerke za kameru kao kameru. Ne sviđa se meni mnogo stvari, ali u suštini radi. Međutim, ljudi moji, fokus, to je najveći problem kod snimanja. Kad sam snimala sad vlogove u Alanji kad smo bili, ja sam svaki drugi, treći video koji sam snimila, tačnije snimak koji sam imala na kartici, morala da izbrišem jer je bio van fokusa. I džabe što sam ja vama ispričala i gdje smo i šta radimo kad se tu ništa ne vidi. Ne znam u čemu je problem, i dalje razmišljam da pronađem neku drugu kameru, ali se ne razumem i ne znam koja bi mi odgovarala i za vlog i za ovako snimanje, da sednem da snimim neki tutorial ili neki tematski video i tako dalje. Ako se neko razume, molim vas pišite mi dole na koje kamere treba da obratim pažnju. Kad smo kod vloga iz Alanje, izbacila sam i prvi i drugi deo vloga iz Alanje, međutim, kao što ste mogli da vidite, ako ste pogledali vlogove, ako niste, odmah da pogledate, šalim se. Ako ste već pogledali, znate da je drugi deo vloga ostao nedovršen, zato što je pametnica ova ovde izbrisala preko 100 i nešto snimaka sa kartice sasvim slučajno. Imala sam još dosta zanimljivih snimaka i mesta koje smo obišli, koje sam željela da pustim u tom vlogu. Međutim, kako sam brisala vlogove koje sam već izeditovala i izbacila u prvom delu, tako sam slučajno pritisnula i izbrisala sve videe sa te kartice, a između ostalog na toj kartici su bili i ti videi za drugi vlog, ako ste vi mene ovdje išto razumeli. Tako da sam pre neki dan kad sam editovala video doživjela blaži nervni slom, jer mi je toliko bilo krivo, toliko su mi se dopali ti snimci, a nije postala nikakva mogućnost da ih vratim. Što da se radi, nadam se da će vam se svakako svidjeti ti videi. Tako da, eto, to je to. Meni je jako čudno da snimam sa zavezanom kosom, tako da ću ja, dok vam pričam, prvo malo da naprskam ovaj suvi šampon jer ne mogu sebe sa puštenom kosom. Kao što vidite, promenila sam i boju kose, a tome ću vam sada ispričati, samo sekund. Kao što vidite, u Turskoj sam još promenila i boju kose, nažalost, da sam se životno pokajala, jesam. Ali bože moj, šta se radi, to sam ja istu grešku ponavljam 105 puta i ne znam kad će mi doći iz dupeta u glavu. Vjerovatno nikad. Uništila sam svoju prelepu, predivnu kosu, ali ajde. Nadam se da ću uspjeti da je ponovo oporavim i da nešto uradim sa njom sad kad odem u Srbiju i da će Sofija moći mi popravi. Kratka horor priča što se tiče frizera. Otišla sam da se isfeniram. Čovjek mi super isfenirao, bio oduševljen mojom kosom, pričali smo nešto oko kolara, šta bih menjala, šta bih radila. Rekla sam da bih voljela da ponovo uradimo napred ova dva plava pramena, da provučem još po neki pramenčić, da stavim tu negdje, da čisto onako malo prošaram moju prirodnu boju kose, da se to nekako lepo stopi, da ovi prednji pramenčići budu onako dosta svetli, da kažem belji, a ovo ostalo da ne bude tako belo kao što ovo napred, nego da se onako lepo sve utopi. Ali čisto par pramenčića, ne nešto pretjerano puno, ne balajaž, flambojaž, kako se sve to sad zove, da mi je u fazonu, ja da ti uradim, bit će mi zadovoljstvo kao imaš super kosu, bla bla, bla bla truć. Tu smo se dogovorili da vam njegov Instagram da pogledam radove, gdje su zaista fotografije koje on kače na svom profilu, savršeni kolori, savršeno sve urađeno. Dolazim ja taj dan, on prvo mene ne uradi pramenove, nego mi uradi balajaž, što ja nisam nikako željela, jer nisam željela da skidam moju boju kose jer mi se sviđa. Drugo, bila sam skroz narančasta, ostavit ću vam sliku ovdje. Tako sam šetala par dana sa tim čudom na glavi, plakala danima, ali eto, otišla sam predzadnji dan, prema što smo se vratili ovdje, da mi prepravi to. Malo mi je stavio tamniji preliv, da ubije kao to narančasto, mada nije uspeo, i napred mi izvukao svetliji pramen kao što sam ja željela, međutim,
zapalio mi je kosu, tako da su mi pramenčići već na pola pukli i otpali. Ne znam, vidite koliko je ovdje odavde tanko, a pogledajte, ovi pramenovi su normalno debeli, tako da kosa mi je spaljena, uništena, nisam zadovoljna bojom, ne sviđa mi se kako mi stoji, to nije to što sam željela. Nadam se da će Sofija moja moći sad kada odem u Srbiju ovo da mi prepravi. Drugu stvar koju sam uradila u Turskoj jeste tetovaža. Radila sam je u Kleopatra Ink, ostavit ću vam tu njihov profil. Ljudi ubijaju kako rade tetovaže, zaista im je ceo koncept studije i svega ostalo kako rade odličan, fenomenalan. Uradila sam baš minimalnu tetovažu koju sam dugo željela, srce, ostavit ću vam sliku kako izgleda tu negdje sa strane. To sam zapravo trebala da radim sa mamom, međutim mama sa već mjesecima nešto nečka, teo će te neće, tako dok se ona odluči, vjerojatno će proći još par godina i ja sam to sad uradila. I eto, to je manje više to što se tiče Turske. Kad smo se vratili iz Turske, odmah sutradan ujutro smo otišli kod Ivanovog tatu u Nemačku i tamo smo bili još nedelju dana i tamo nam je bilo fenomenalno, međutim tamo nisam željela da snimam jer smo imali samo par dana sa njima da provedemo i htjeli smo to maksimalno da iskoristimo. Vozili smo bicikle 50 km, šetali smo preko 20 km, tako da je to bio baš super odmor za nas lenštine koje guzicu ne vodimo iz auta, ali bar smo se malo razrmali. I u Nemačkoj sam se vratila napokon do DM-a da kupim par proizvoda koje želim sada da vam pokažem. Pošto mi nažalost ovdje u Švedskoj DM nemamo, nadam se da će nekada da dođe DM i ovdje, tako da ja koristim priliku kad odem u Srbiju ili tako kad idem do Nemačke ili negdje da ima DM da kupim neke nove stvarčice da isprobam jer inače nemam priliku ovdje za to. Pa ću vam sad brzinski pokazati što sam to sve uzela. Ne znam kao gdje da stavim, čekajte sekund da dotaram papirnicu. Tako, izvadila sam sad sve proizvode iz kese kako vam ne bi ovdje šuškala. U DM-u sam uzela ovaj Balein šampon sa zelenom jabukom. Ovo sam vidjela da Nina Perić hvali pa sam odlučila da isprobam. Ovo je za kosu koja se brzo masti, tačnije za koren koji se brzo masti, a trebao bi da neguje suve krajeve. Tako da ću to da isprobam. Trenutno koristimo neki Restas šampon koji ima istu namjenu za koren koji se brzo masti i za suve krajeve, pa se nadam da će mi i on odgovarati. Zatim sam uzela također od Balea gel za tuširanje. Ovdje piše sve na nemačkom, a ja nemački nisam školovala, Ivan mi nije tu da mi sad ovo prevodi. Ja se nadam da ovdje piše da je ovo sa nekim mirisom cveća i sa tropskim voćem. Nadam se da sam dobro ovo razumjela i prevela, ovako izgleda. Sve ovo kao limited edition i miriše savršeno. Poželjela sam da koristim ove Balea kupkice, tako da sam kupila nekoliko da isprobam. Dalje također od Balea kupkica sa, u stvari ovo je krem za tuširanje sa bademom i sa magnoljem, ovako izgleda. Također miriše savršeno i jedno čekam da potrošim kupke koje trenutno koristim da što pre počnemo da koristim. I kupila sam još ovaj jedan gel za tuširanje, ovo je sa cvetom hibiskusa čini mi se i sa kokosovim mlekom. Ovako izgleda, pakovanje naravno prelapa, preslatka. Dalje uzela sam, šta je ovo? Ovako izgleda. Da, ovo je pena za brijanje sa ovim bobičastim voćem. Volim Baleine pene za brijanje i ranije sam ih koristila, tako da sam sad uzela samo neki novi miris koji je bio. Dalje, kupila sam ovaj savršeni sapun za ruke sa džumbirom i limunom. Ovaj sapun mi je otkrila moja mama. Miris je fenomenalan. Inače, ja nikad ne bih kupila nešto sa mirisom limuna i džumbira da nisam probala kod mame ovaj sapun. Jer inače volim kao limun da pijem limunadu ili nešto sa mirisom limuna, ali nisam kao toliko luda za tim. Međutim, ljudi moji, ovo morate da isprobate ako do sad niste isprobali, ovo je ludilo dobro. Dalje, zbog ovog sapuna sam također uzela i ovaj body lotion sa mirisom džumbira. Pretpostavljala sam da će mi se on dopasti kao što jeste, miriše fenomenalno. I kasnije sam vidjela da su devojke poludela za ovim losionom za telo, tako da ako ga nađete negdje u DM-u, vidim da su da rasprodat kod nas, ako ga nađete obavezno isprobajte jer miriše savršeno, jako lepo neguje kožu. Ja sam ga samo jednom isprobala. Dalje, uzela sam ovo neko mleko za kosu kao Winter Protect, ovako izgleda. Nikada ranije nisam probala ništa slično ovome. Pa sam odlučila da isprobam i iskreno pakovanje me privuklo, pa vam javljam kakvo je. Kad sam već kod kose, ovo nisam kupila u DM-u, ali sam uzela također ovaj Revlon All in One
kao 10 u 1 sprej za kosu. Već sam potrošila jedan dok sam bila u Turskoj, samo sam dokupila. Ovo je najbolja stvar ikada za zaštitu toplote, za zaštitu od sunca, za raščešljavanje kose, za negovanje kose. Savršena stvar, ako niste isprobali, obavezno isprobajte i pritom miriše fenomenalno. Dalje još sam uzela u DM-u Pink Melon ovu penu za tuširanje. Izgleda ovako, ni ovo ranije nisam isprobala. Sad imam da se kupam, boga mi, narednih godinu dana, šalim se. Uzela sam još od Balea, videla sam da su dosta hvalili ovu vodu sa aloe verom. Kao da se osvežite i tako dalje preko šminke, da se naprska. Svi hvale, pa se nadam da će se i meni dopasti. Dalje sam uzela ovu Balea kremicu za tetovaže. Izgleda ovako. Ovo sam kupila tamo jer mi je trebala neka krema jer sam moju, koju inače mažem, izgubila. Bilo mi je ok za tih par dana, kad smo se vratili kući, nastavila sam da mažem moju koju inače koristim za kreme. To je onaj Hustle Butter koji je najbolja stvar ikad za tetovaže. Ova kakva je, zaista ne znam, jer kažem, koristila sam samo par dana, tako da ne bih mogla da vam to preporučim da koristite za tetovaže inače. Uzela sam ovaj Rexona Shower Fresh dezodorans, ova je bez alkohola. Ovo mi je otkriće, pošto znate da obožavam, da sam godinama koristila onaj Dove Original dezodorans i našla sam u zamenu. Ovo mi je trenutno favorit života, tako da ne znam koja mi je ovo pečica po redu. Inače sam kupovala one najobičnije i videla sam da ovaj bez alkohola, pa rekao da isprobam. Bar nešto malo zdravije da koristim. Zatim ovo je Ivan nešto bacio šarlovo za Fresh Step, nešto za patike, neki sprej, šta ti ja znam. I uzela sam 3D White Blendomet pastu za zube, jer to nam je trebalo, potrošili smo. Zatim sam uzela par maskica i to je to što se tiče DM-a. Uzela sam ovu maskicu također Balea sa ananasom, dobije se 2 komada. Ovako izgleda. Sad za šta su tačno ne znam, kao što sam rekla, ne razumem nemački. I uzela sam ove jedne kao čarapice, masku za noge, za stopala. Ovo je sa bademovim, sa avokadovim uljem i sa ekstraktom limete. I još sam uzela jednu maskicu za usne i jednu maskicu za podočnjake, tačnije sam sredila oko očiju. I dalje uzela sam ovaj šampon za suvo pranje. Ovo sam uzela ovako na random prodavnici. Danas sam ga koristila prvi put i delo mi da je ok. I ne ostavlja uopšte ne bere prah po kosi, što je super. I da sad mi delo da je ok, ali čućete vjerojatno u potrošnim proizvodima ili već u nekom videu da mi se dopao. Zatim sam dokupila opet ovu Huda Beauty Bomb Brows olovku za obrve, nijansa 6 Rich Brown. Ovo mi je 4. pakovanje i ovo je definitivno najbolja olovka za obrve koja postoji na svetu. Sljedeća stvar koju sam kupila jeste ovaj L'Oreal Perfect Slim Super Liner. Ovako izgleda. Ima ovu četkicu stvari kao flomaster, što se meni nikako ne dopada jer ih ne volim. I nimalo nije precizan, probala sam ga već par puta jer ne možete sa njim da izvučete dovoljno tanku liniju koju ja želim. Probala sam ih danas, nije mi se dopao, baš iz tog razloga što je ovakva četkica kao flomaster. Ja više volim one četkice sa dlačicama, da su dosta preciznije, da mogu da izvučem tanak eyeliner kako ja želim da bude dosta oštar. Međutim, sa ovim to ne mogu da postignem. Sad je izašla super boja, inače danas kad sam radila povučem bukvalno crticu pa ono nestane pa morate mućkate, pa opet crticu. Ne znam, videla sam dosta preporuka na TikToku za njega pa sam iz tog razloga htjela da isprobam, ali za sad mi se ne dopada. I dokupila sam još samo ove Ardell trepavice u broju 811. Eto, to je neki mini haul iz Nemačke. Idem sad sve ovo da posložim i da vratim na svoje mesto i da polako počnem da pripremam i pakujem stvari, jer ne znam da sam rekla, idem za 2 dana u Srbiju. Jako sam srećna, jako se radujem, iako sam bila u krajem aprila, početkom maja. Radujem se kao da nisam bila 10 godina. Jedva čekam da mogu da se vidim sa svima sa kojima nisam stigla da se vidim tada u tom periodu, sa društvom, da se malo družimo, da uživamo, da budem sa mojima, da izgrzim moju decu, bakavim i ciku, jako sam ih poželjala. Da, ima još jedna novost, uzeli smo još jednu macu, uzeli smo devojčicu koja se zove Lady i danas je napunila 12 nedelja, a uzeli smo je kada je imala samo 10. I to je to, pokazat ću je malo kasnije kad se probudi, pošto trenutno gospođica spava. Sutra bih trebala da je vodim kod veterinara na pregled, da dobije prvu vakcinu ako bude bio ok stomačić, pošto ima nekih malih problemčića. I to vam je manje više to, pokazat ću mi Skaja koji je porastao, ne možete zamisliti koliko, znači bukvalno je ovoliki.
Nije debeo, nego je samo dosta velik, nismo znali da će toliko da poraste, mada moglo se vidjeti već sad po šapicama. I to je to, idem polako da sklonim ovaj haos i onda vam se javljam kasnije ako budem imala šta da vam zanimljivo kažem ili pokažem. Da vam pokažem malo izbliza kako izgleda ova horor kosa. Ajde, nadam se da će mi Sofija moći nešto da popravi. To je to, čujemo se kasnije. Evo me nakon nekih sat vremena kako smo se posljednji put čuli vidjeli. Sjela sam malo za laptop da završim neke stvari i neke domaće zadatke koje treba da uradim za školu, jer nisam bila aktivna 3 nedelje. I sve me nešto ovih dana mrzi da sednem i da počnem da učim, da završavam te obaveze koje imam i zadatke i sve već jednom ovo da rešim. Ljudi, vi ne razumete koliko se ja borim svaki dan samo sa sobom, da se nateram samo da otvorim laptop i da uradim bar jednu vežbu, to mi je sat vremena dnevno koje mogu da izdvojim za školu. Međutim, nema šanse. Upala sam u taj neki period kad ja čitam, ali mene ništa ne ide u glavu. Ja završim zadatak, sve to bude super u redu, bude kako treba. Međutim, ja posle sat vremena zaboravim šta sam radila, o čemu je tu pisalo, šta sam završila uopšte, koji je to bio zadatak, kad, kako, zašto. Ja ne znam što se meni dešava i baš sam se čula i sa drugaricom koja isto ide na SFI. Otprilike smo na istom nivou i ona kaže da je istupala u taj neki začarani krug da joj ništa ne ide u glavu. Bukvalno kao ameba sam, znači 2 reči ne mogu da mi uđu u glavu. Eto, htjela sam samo da vam se malo požalim, sad mi je malo lakše kad sam podelila to sa vama i idem sad da završavam dalje i da rešavam ovo sve što je potrebno. Pa se onda čujemo malo kasnije. Gospođica nam se probudila. Ca, lady? Ca, lady? Češ da se javiš? Češ da se javiš ti? Da, Sky, se još spava. Pogledajte kako on ima naranđast nosić i ima crne šapice, skroz crne. Čekaj da pokažemo. Vidite, zdravo! Novi dan, novi problemi. Kao što vidite, ko se i dalje u haosu, molim vas, zanemarite to jer danas mi bukvalno ništa ne ide kako treba. Kao što sam vam čini mi se jučer rekla, trebala sam danas da vodim Lady kod veterinara da primi prvu vakcinu. Međutim, pošto i dalje nije ok nešto sa njenim stomakom, onda su joj promenili hranu, dali su joj nešto drugo da probamo, da vidim da li će to da pomogne i onda se nadam za par dana ako bude bilo bolje ide da primim prvu vakcinu. Posle toga sam brzinski skratila do Zare da menjam pantalone koje sam dobila pocepane. To su ove pantalone. Tako da sam sad skinula etikete i sve odvajam ovdje da to operem, da bi mi se sušilo do sutra. I usput sam, kad sam već bila u Zari, kupila i ove obične klasične crne vintage pantalone, isto su ovaj duboki struk. Ove crne pantalone sam i ranije imala, sad sam ih ponovo samo kupila. Jedini problem sa njima je to što se posle već 2-3 pranja skroz skine boja, bukvalno pobele skroz i više ne može se nose, ali ajde. Šta se radi, trebale su mi neke crne pantalone i eto, pripremila sam ovdje kofer, sad ću da vidim šta ću da nosim od stvari. Problem je jer ne znam šta ponesem više, oprostite, mačke imaju u svoj moment. Ne znam više šta ponesem od stvari, zato što će biti i kiša, bit će i lepo vreme. Planiram da spakujem i da nosim ove Zarine čizme, zato što sam ih prošle godine obula svega 2 puta, ali malo mi je problem jer su baš glomazne i tipa samo one imaju 2 i nešto kile, tako da veselo. Danas, kao što sam već rekla, ništa mi ne ide kako treba. Uspjela sam da polomim ovaj jedan deo na ring lightu, tako da mi sad kamera stoji prikačena na duplu traku, nadam se da se neće i ona slomiti. Također sam polomila, tačnije pokidala racershoes na čizmama koje inače sam planirala da nosim, u kojima sam planirala da putujem, tako da sam morala da naručim nove čizme i poručila sam neke sa Asusa. Nadam se da će mi ujutro stići, pošto ja sutra uveče putujem. Da, danas sam također, tačnije malo pre nego što sam počela snimam video, stavila sam malo ovo Perla Pure ulje na kosu i tamo sam ga skroz potrošila i ispadne mi u bupatilu i skroz se razbije bočice, tako da je ostali samo dugmići, ostala je samo ova pipetica. Inače, ovo ulje je zaista fenomenalno i sigurno ću kupiti novu bočicu opet. Super je za oporavljanje kose, da vam lepo nahrani kosu, da vam kosa brže raste, ako imate problem da vam opada kosa, da imate perut. Stvarno je odlična stvar, sigurno će završiti u favoritima. Žao mi je što sam polupala bočicu, ali hvala Bogu, bar sam sve potrošila. Tako da sam to sad malo pre u stvari nanela skroz na koren kose i malo sam stavila i na krajeve.
i to ću da držim neka 2-3 sata, možda čak sa ovim i prespavam pa do ujutro operem kosu, vidjet ću kako budem sa vremenom šta ću stignem da uradim. Treba također da sredim i obroje pošto su mi baš zarasle, da skinem nausnice, da izbelim ove dlačice ovdje sa lica. Nokte imam urađene, tako da to ne treba da završavam i to je manje više to, čini mi se. Ostalo je da se spakujem i nadam se da je to to. To idem polako da pripremam, da perem ove farmerke da bi se osušila do sutra, da pripremam stvari pa vam seljam ili kasnije večeras ili sutra da završimo ovaj vlog. Ćao! Dobar dan, dobrodošli u novi dan ovog vloga. Kao što vidite, ipak sam stigla da operem kosu i pustila sam se prirodno osuši i ona ovako izgleda. Kosa mi inače prirodno talasasta, međutim meni se ovo ne sviđa jer nije nekako definisano i sve nešto čupavo. Šta god, to ću kasnije da sredim. Išla sam malo pre da podignem paket, stigle su mi čizme koje sam poručila. Nadam se da će mi odgovarati, inače imamo problem. Inače, kao što vidite, pakovanje je još uvek u toku. Još malo ću, nadam se, da završim sa tim. Počela sam polako već da pripremam i šminku i kozmetiku koju ću da nosim. Posle toga idem da se istuširam, ispeglam, našminkam i onda vam možda pokažem u stvari šta budem nosila od šminke i kozmetike. Možda vas to zanima, možda i ne. Čizme, pa šta znam, ok su mi, ovako izgledaju. Iskreno nije baš nešto što sam ja očekivala i čemu sam se nadala, ne znam čemu sam se nadala kad su ovako izgledali bukvalno na slici, ali nema veze. Lady, cepaš mi maricu. Sad ću da ih isprobam, nadam se samo da mi veličina odgovara, naručila sam broj 40. Pa se nadam da će mi odgovarati, ali ajde, poslužit ću za ovaj put. Ćemo već nešto drugo da nađemo i naručimo. Stigle su mi za 2-3 dana, čini mi se, tako da je to super. I eto, idem polako da završavam pakovanje, da se tuširam, sređujem kosu i ostalo i onda vam se javljam malo kasnije. Što se tiče šminke i kozmetike, ovo je otprilike sve što sam izdvojila da ponesam i mislim da neću više ništa dodavati, da će mi ovo biti sasvim ok, jer svakako planiram tamo da dokupim još nešto od šminke pa da isprobam. Što se tiče pudera, nosim ova dva. Prvi bi bio ovaj Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation u nijansi 210N. On mi je prilično svetao, njega nosim za svaki slučaj da imam da pomešam sa ovim koji mi trenutno odgovara jer još uvijek imam lepu boju. U pitanju ovaj Max Factor Healthy Skin Harmony u nijansi Soft Honey 77. Ovo je boja koja mi trenutno odgovara, ali kažem za svaki slučaj nosim i ovaj koji je dosta svetliji da mogu da mešam. Što se tiče primera, nosim ovaj za poputnjavanje pora, u pitanju ovaj Lumene primer, odličan je. Zatim nosim Huda Beauty puder za setovanje u nijansi Pound Cake, jel se tako zove? Da. Od korektora nosim ovaj Maybelline Anti-Age Eraser i nosim ovaj Max Factor Face Finity All Day Flawless, ovaj mi je u nijansi 20, ne 020 da, a ova je u nijansi 06, pa njih zajedno miksam. I nosim ovo čudo od Max Factora koje je odlično za konture, ove kao kremaste konture, nijansa je Medium Deep, odlična je stvar. Zatim ću poneti za svaki slučaj i ovaj Rimmel Stay Matte puder, volim da ga imam uvijek sa sobom, da ne daj Bože da se nađe. Nosim i ovaj MAC-ov Fix Plus sa lavandom. Kao što vidite, prilično sam ga potrošila. Zatim nosim i ovu Sephorinu paleticu za lice, samo sekund da otvorim. Evo ga, pošto sad kad sam otvarala uspjela ovo da iskopam. Ovoj paleti imam sve što mi treba, nijansu za konturisanje, imam ove kao banana setting puder, imam rumenilo, dva highlightera, tako da to je to što će mi otprilike trebati. Pored toga ponijet ću još i ovaj obožavani Lumsov bronzer koji je pri izdisaju, tako da ću sad da dokupim novi. U pitanju je nijansa 01 Summertime, favorit života. To bi bilo to što se tiče lica, čini mi se da mi ništa više ne fali. Sad razmišljam koju od ove dve paletice da spakujem, da li ovu Huda Beauty ili ovu Too Faced, ali čini mi se da ću ipak da ponesem ovu Too Faced Born This Way The Natural Nude. Ovako izgleda otprilike senki unutra, obožavam ovu paletu i ako me pitate koja bi bila prva paleta koju treba da kupite, evo neka to bude ova, zato što zaista ima odličan izbor nijansi, možete lepo se igrati s njom, pigmentacija odlična, sve čista desetka. Dalje, što se tiče maskara, nosim 3. Prva bi bila ova od Narsa, skroz mi je ok, jako lepo raščešlja drepavice, onako deluje baš
prirodno. Zatim nosim favorit života, ovo je Essenceovu ljubičastu maskaru, obavezno svi da isprobate. I također ću poneti ovu koja je isto odlična, ova Golden Rose City Style maskara, također ova neka ljubičasta boja. Što se tiče obrva, poneću dve olovke. Prva bi bila ova Huda Beauty koja mi je postala najomiljenija olovka za obrve ikada života, bukvalno. Tako da top preporuka svima da je isprobate ako već niste, jer ovo je definitivno najpreciznija olovka za obrve koja postoji na tržištu. Zatim za svaki slučaj nosim i ovu Wet n Wild olovku za obrve i poneću i ovaj Essence kao gel za obrve, ova tamnija nijansa, pri kraju je pa tamo da ga potrošim. I ostale su još usne, nosim ovaj Kiko balzam za usne, čisto da imam nešto da ih neguje pre karmina. Također ću poneti i ovaj Essenceov What the Fake sjaj za usne koji malo kao napumpa usne. Što se tiče olovaka, nosim definitivno ovu Essenceovu, čini mi se da je ovo broj 7, sve mi se izbrizalo pa ne vidim tačno. Nosim također ovu Sephorinu olovku, ovo je nijansa 16 nude beige, odlična olovka, definitivno omiljena. Pored toga nosim još i ovu Golden Rose olovku za usne u nijansi 1C15A, ako je uopće to i nijansa. I poneću još i ovu Essenceovu kao vodootpornu olovku za usne u nijansi 03. Tako da je to što se tiče olovaka. Što se tiče karmina, nosim ova dva mekova karmina. Jedan je u nijansi Honey Love, drugi u nijansi Creme de Nude. Nosim ovaj Narsov mini karmin u nijansi Raw Seduction i poneću ovaj S Lauder u nijansi 114 karmin. Što se tiče sjajeva, poneću samo ova dva. Prvi bi bio Slick nijansa Don't Ask i nosim ovaj Lumsov u nijansi 08. Tako da eto, to bi bila sva šminka koju ću ja poneti. Mislim da će ovo biti sasvim dovoljno, neću ništa da dodajem. Poneću i ovu četku za kosu, pošto mi je ona onako praktična da je spakujem, da zauzimam dosta mesta. Što se tiče sad kozmetike, samo da napravim malo ovdje razmeštaj. Ok, četkice za zube definitivno. Razmišljam se koju umivalicu da ponesem sa sobom. I jedna i druga su mi zaista odlične, međutim malo mi je nezgodna ova zbog pakovanja, jer mi se kad smo se vraćali iz Turske sve razlilo po koferu. Ovdje postoji ova kao patent da zaključate kao čep da to ne iscuri, međutim dok ja uspijem da zaključam ovaj čep, ja potrošim 3-4 pumpice, bacim u stvari ovaj proizvod, tako da malo mi je nezgodno za putovanje, tako da mislim da ću iz tog razloga poneti ovu The Body Shop penu za čišćenje lica i tamo onako pri kraju da mogu da je potrošim. Poneću ovaj iz Jaja tonik za lice i njega sam poprilično, boga mi, već potrošila. Što se tiče kreme, nosim ovu novu koju sam kupila i koja mi je odlična, nju koristim i kao dnevnu i kao noćnu kremu. Ovako izgleda, ja nikad ne znam da izgovorim ovaj brand, vidim da retko ko zna da kaže kako se tačno izgovara ovaj brand, ali evo, vidite. I zaista je za sad odlična i poprilično je brzo trošim. Što se tiče proizvoda za skidanje šminke, nosim Clinique Take the Day Off, definitivno najbolja stvar za skidanje šminke. Tako da eto, to su neke stvari koje nosim za negu lica. Tamo planiram da kupim još neke nove proizvode da isprobam. Ok, brijači, četkice i to ostalo. Ostalo mi još da spakujem četkice za šminku i mislim da ću ponesem naravno ovaj Pure Mask Narciso Rodriguez parfem. I inače ovo vam nisam pokazala šta sam samo pravila kao onaj resin art, ako ste već gledali negdje na TikToku, Instagramu, gdje god ako vam je iskakalo. Eto, i ja sam uspjela da napravim ovaj svoj kao podmetač i tu mi stoje parfemčići. Ako vas zanima, možda smo mogli u jednom videu da napravimo zajedno ove podmetače. I eto, to bi bilo otprilike to što se tiče šminke i kozmetike. Idem sada to da spakujem i ako sam slučajno nešto zaboravila, nadam se da ću se setiti na vrijeme da ubacim, pa vam se javljam onda malo kasnije. Ćao! Evo me napokon spakovana, spremna, krećem za nekih pola sata na aerodrom. Imam mali problem sa koferom, tačnije nemam problem, nego mislim da sam malo prešla dozvoljenu kilažu, to ćemo vidjeti na aerodromu. Ova naša vaga pokaže tačno da mi kofer ima 20 kg, a čini mi se da na aerodromu ona vaga pokaže uvek kilogram i poviše nego što zapravo ima, pa ćemo da vidimo da li će to da bude problem. U drugom koferu mislim da imam već 10 kg, tako da ne mogu da prebacim iz jednog u drugi.
Nadam se da to neće biti problem i da neću morati da platim ekstra što sam prešla kilažu. To bi manje više bilo to, ljudi moji. Hoću da završim sad ovaj vlog, da to slučajno ne bih kasnije zaboravila, da spakujem kameru. Nadam se da ću uspeti ovaj video da izeditujem u avionu ako bude bilo dosadno. I nadam se da neće biti predosadan video, jer više ni ne znam što sam snimala za ova 3 dana i koliko materijala imam. Ako vam se video svidao, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i ostavite mi dole neki komentar. Pišite mi što želite još da vam snimam i obavezno mi pišite kako vam se čini novo osvetljenje, tačnije kako izgleda video sa ovim ring lightom. Ako valja da nastavim da snimam, ako ne valja da tražimo nešto drugo i nešto malo bolje. Nadam se kad vi budete gledali ovaj vlog da ću ja već uveliko biti kod kuće u Srbiji. I eto, to je to. Hvala vam puno što me gledate. Ljubim vas puno i vidimo se brzo u novom videu. Ćao!